Poštovani gledalci, moj ime je Filip Đukić, ja nisam normalan. Ono što ćete vidjeti u narednih par minuta je totalna koncentracija nebitnih informacija. Samo sekund. Da isprem grlo, jer cijelo jutro pričam, pa da biste lepo čuli ono što hoću da kažem, potrebno je da je grlo vlažno, ako me razumete. Neću pretjerano da pričam u najavi. Sve što je potrebno je da poslušate šta sam imao da kažem za vas. Mua. Filip, dobar dan, Žeško Stolče. Dobar dan, razumio sam, dobar dan, ovo ostalo nisam. U Makedoniji te barat site ženi da bideš naš gost. U Makedoniji žele da ja budem tvoj gost. Da. E, vidiš, razumio sam. Kad si mi to rekao, bilo mi onako malo čudno. Ja, nažalost, nikad nisam bio u Makedoniji. I to mi je izuzetno krivo, ali se nadam da ću u bliskoj budućnosti posjetiti Makedoniju. Od kada ja crpeš energijata za site gluposti što ju praviš? Odakle crpi energiju za sve te gluposti? Pa za sve te gluposti i budalaštine u principu mislim da je zaslužena genetika i DNK. Iskreno, mislim da je to ono što me pokreće i taj neki moj karakter. Sad ja nešto u te horoskope preterano ne verujem, ali astrolozi koji dolaze kod mene u emisiju mi kažu da je to posljedica toga što sam vodolija u poznaku. Sad, koliko je to tačno, koliko nije, nemam pojma, ali u principu sve to kad se spoji, eto, dobije se ovo. Teško li je da se bide Filip na jedan dan? Pa, opet zavisi koji je dan. Da li je vikend ili radni dan, mislim, od kad sam u vezi, batalio sam vikende i sve te izlaske koji počnu gdje su uveče, završi se gdje su ujutru, ali pošto radim jutarnji program 5 dana u nedelji, koji počne od 7 ujutru, radnim danima ustajem u 5:30. Tako da eto, vi gledalci izaberite da li je lakše da budete Filip Đukić radnim danima ili vikendom. Zašto prestanete igraš fudbal? Pa, prestao sam da igram fudbal zato što su me izlomili ko konja, ako ćeš iskreno. Zglob sam operisao 3 puta, to su mi slomili na utakmici, to jest golom mi je slomio, naravno, nenamerno, ali eto, desilo se. I posle sam ligamente levo kolena pokidao, to sam vukao povredu jedno 2 godine, pa sam tek onda operisao i onda mislim da je to tačno u periodu kad se prelama, ono, 18-19, tad je prelamni trenutak, da li ćeš da nastaviš da baviš fudbalom ili ne, nažalost, meni se tačno u tom periodu to desilo i mogu sam samo da okačim kopačke u klini. Igrao sam ja fudbal još par godina, ali na amaterskom nivou. Znao sam da jebi ga, neću biti više fudbaler, ali profesionalni, ali eto, nastavio sam da igram koliko sam mogao. Od kada je tolika želba za tetoviranje, pošto celo telo ti je tetovaži? Koliko tetovaži imaš, znaješ li? Ovako sad kad gledaš, to je u principu jedna tetovaža, jer je sad sve spojeno, bukvalno. Ali znam da sam u zadruzi jedan brojao, nebitno s kim, oko 100 i nešto je bilo tad. Sad evo ti računaj, tad nisam imao ni vrat, nisam imao plus 100. Ni desno, ili sad sam evo i leđa završavam, sutra baš idem, prek sutra idem da mi leđa završi drugar. Ali odakle ljubav, pa znaš kako, kao klinac, to se tad tek pojavilo onako u nekoj meri gdje su mogli svi da rade, da se tetoviraju. Moji naravno su bili protiv. Znaš kad si klinac pa kad ti nešto brane, ti onda baš to hoćeš da uradiš, tako da sam ja, eto, uradio sam prvo ovdje na kuku. Naravno da moji ne vide, neko kinesko slovo. Pa onda ovdje broj, ovdje isto još nešto. I onda sam prelomio, uradio sam ovdje neki tekst, neku rečenicu. To su moji vidjeli, onda je bilo to drž, ne daj, dok si pod mojim krovom, nećeš ti. Ali naravno, mislim, neće sigurno roditelji ti izbaciti iz kuće zbog tetovaže. A što je najgore, meni je Keva dala ideju da počnem sa bavim tetoviranjem, jer sam tad već i bio onako poprilično istetoviran i kaže mi Keva, kad sam izašao iz farme 7, nisam teo da se vraćam u menjačnicu, da radim ponovo taj posao, kaže mi Keva, jeli bre ti majmune što ne uzmeš da tetoviraš, ja sam kuklinac crtao, bio sam talentovan za to, to ima dodirnih tačaka dosta sa tetoviranjem, tako da sam eto spojio to lepo i korisno i što je najbolje, ne moram da plaćam tetovažu više. Tvoja popularnost je dobi preko reality. Da. Planiraš li povtorno da gledaš u nekoj reality?
Da li planiram da uđem ponovo? Pa, stvarno ne vidim potrebu više da ulazim. Iskreno, mislim da sam toliko, da sam bukvalno sve stvari uradio koje sam mogao. Sve sam prošao, bio sam u tri različita realitija. Bio sam u parovima, bio sam na farmi i dva puta zadruga. Realno mislim da nema potrebe više. Radim dva posla koja volim, nadam se da ću raditi još jedan koji mi isto onako pričinjava tu neku satisfakciju i uživam u tome, tako da nema potrebe stvarno. A i ovaj reality, kako je vreme prolazi, postalo mi sve to nekako gluma. Ja sam čovjek spontan, ja ne volim da glumim, ne volim da se foliram, da budem s nekim dobar zbog nečega, to mrzim, tako da, eto, ja dok sam bio u realityju, valjda su me i ljudi zgotivili zbog toga, jer, ono, šta bude, bit će. Koji sad tvojte top igrač u zadruga ova sezona? Ja, u ovoj zadruzi, Miljan mi je dobar prijatelj, njega ću da podržavati, pa ću ga podržavati. Kristijan mi je, njega obožavam, on nažalost više nije u realitiju. Ivan Marinković mi se dopada kako komentariše i to. To njegovo za stolom, pošto mi u jutarnjem programu pratimo konstantno zadrugu i pišu nam i gledalci, i fanovi, i hejteri i tako dalje. I nekako mi on onako pecka ih, znaš, pecka ih, ne psuje ih, ne omalovažava ih toliko, a oni svi na njega. Tako da mi je za sad, eto, dopada mi se Ivanovo učešće. Do sada. Da li misliš da izlaza kontrolata od работа? Da li misliš дека работата излезе од контрола помеѓу Бибица, Зола, Милјана, Марија? Кунем ти се, нисам те разумео ништа. Да ли контрола? Да ли мислиш? Добро. Да ли мислиш? Да е изашло из контроле однос измеѓу Марије, Золе, Бибице. Гледај, мени тај, мислам, ти односи то Милјана, Зола, мени е то такав смор, више искрено ти кажам, зашто сам био со њима, ето и s Miljanom sam bio i Zazazi 1 i sa Zolom i Miljanom u trojici i s Marijom. Mislim da svi znaju, ja ne znam, ko gleda zadrugu, da mora da zna da Zola nije s Miljanom zašto je voli, da Miljana voli Zolu, da Miljana ne voli Bebicu, da Bebica voli Miljanu. I da Marija ne daje da bude. A da Marija ne da Miljani da bude sa Zolom, a da hoće da bude s Bebicom. I meni je već sve to previše očigledno, ali uvek se nešto novo desi u tom njihovom odnosu i neverovatna stvar. Bukvalno u svakoj sezoni se nešto novo desi. Evo sad i tu i Ivan čak i Željko koji je nazvao Ivana tata i tako dalje. Tako da, eto, to je bukvalno, nema ono granice, ide, sad ne znam dok kad će se završiti. Velika Željko bude napunio 18. Da li nekoga si bil zavisan od poroci? Ja? Da. Pa nisam bio zavisan od poroka. Ja, kako se zove, kao što sam ti rekao, radim danima, dođe taj vikend, ja ono, ajde. Poenta je što ja ne znam da pijem. Znači, ja uopšte, ja ne volim alkohol, ne volim ukus alkohola. Ja ne pijem alkohol da bi uživao sad kao. Sad ću pre ručka popijem rakijicu, pa ću tokom ručka da, šta ide, vino, pa ću posle ručka pivo. Ne, znači ja mrzim ukus alkohola, ne volim alkohol, ali sam eto pio, ne znam ja zašto. Ajmo, kao svi je ludilo, daj sve. Ja brzo sve pijem, hranim se poprilično zdravo, nemam naslage da sve to utopi i onda kad me strefi, to je kataklizma, kao da me odsečeš. Kao da se astralno projektujem negde i ostane telo ovde baulja. Razumeš? Tako da, ajde, to možemo zovemo porok, mada nisam stvarno zavisan, ja ne pijem, evo nisam pio sad skoro 6 meseci. Tako da, eto, nazovi to neko besvesno stanje, neka dripačka rapsodija. A da li si zavisan od seksa? Pa, mislim, ja ne znam da li postoji čovjek na planeti koji ne voli seks. Naravno da mi je bitan seks, pogotovo ako sam u vezi, i koliko su bitne neke druge stvari, toliko je bitan i seks. Nisam sad nešto manijak da ono, ali volim da je dobar seks, pogotovo ako voliš osobu, da je to onda to. Visina li je da si imao seks pred 10 luje, te gledali? U parovima, da. To se desilo tad. Mislim, ne znam koliko znaš tu priču.
Da, bilo je tako. Da, ne detaljišem sad. Ne znam ko gledao djecu, nemoj to raditi. Uspe li vrska da se opavla da te smiri? Pa jeste, jeste, da. Mislim, nije ona meni nikad branila, ne možeš ovo, ne možeš ono. Ja sam jednostavno osjetio da je to to i da nema potrebe više da živim život koji sam živeo. Mislim, okej, okay, to je ajde, ajde i okej, okay, nekako muško sam, sam sam, razumeš? I onda kao ajde, kao ko pušten slanca. Međutim, ako sam u vezi, ako vidim da je to to, ako mi je lepo, nema potrebe da živim tako, stvarno ne vidim ni jedan znak da treba živim tako. Tako da, eto, batalio sam ti izlaske i to, nemam stvarno ni želju, ni nekog tenje, niti mi treba to. Eto, s njom je top, gde god odemo, da li otišli na klupicu, da li otišli u bioskop, da li otišli da šetamo, razumeš, ispunjava me u svakom pogledu. Tako da, možemo i da kažemo da, eto, da je ona, nisam zbog nje, ali je uticala. Jer, kapiraš šta gošće kažem? Nije ona tražila, nego sam ja osjetio da je to to i da treba tako da se ponašam sad. Što nikogaš ne možeš da prostiš na devojka? Šta ne mogu da oprostim? Da. Pomislim ja prevaru. Ne bi ni ja tražio da ja prevarim, ne bi ja tražio mi oprosti, jer meni to nije realno. Ako to uradiš, to onda, brate, ja kad sam u vezi, ja ne varam. Jer, brate, ako će budeš u vezi, budi u vezi, brate. Ako nisi spreman za vezu, nemoj da budeš u vezi, ja da kao u vezi sam, a vamo hopa cupa. Razumeš? Ako si u vezi, ja sam uvijek, mislim, to eto možda vidiš i kroz taj pijanstvo i to. Ja kad pijem, brate, do kraja pijem. Kad treniram, do kraja treniram. Kapiraš, sve volim tako, eto, malo, sad sam te neke stvari uspio da izbalansiram, ali mislim da je point, ako si u vezi, ne treba varaš, brate. Naravno, poštovanje, poverenje, ljubav, to su onako tri, po meni, osnovne stavke koje treba da ima svaka veza. Kada se gledaš za 10 godina od svega, kakvi su tvoje planovi? Kakvi su? Nadam se da će izmisliti neki sapun koji možeš da protrljaš i da skineš tetovaže, da bi mogu da radim neke nove. Jer me sad malo vata panika, ostalo mi još malo prostora na nogama i na stomaku i to je, sam čak i glavu odradio. A sam, znaš, imam kosu pa se ne vidi, facu neću da diram. Šalo na stranu, pa vidim sebe kao Ćaleta. Kao oženog čoveka koji ima ovaj srećan, skladan brak. Naravno, tu je i tetoviranje, TV, tu pa je tu. Volim da sam ispred kamere, volim da pričam, volim da radim te neke zanimljive stvari. Tako da, eto. I volio bih da imam neku vikendicu gde mogu da kažem, Paola, sedi auto, uzmi decu, idemo, vrate, van BG-a, se iskuliramo malo od ovog smrada, mislim na vazduh i to. Idemo da se iskuliramo, vrati, to je to. Hvala ti mnogo što beša moj gosti. Hvala i tebi, nisi trebao dolaziti iz Makedonije zbog mene, ljubi te, vrati, šalim se. Eto, nadam se da je gledalcima ovo, onako, dosta. Verujte mi da je iskreno, ja ne mogu se folirati, mene to smara. Tako da, sve što sam rekao sad, tako mislim, tako osjećam, tako da, eto, čukni u drvo. Šta kaže? Da. Jesam ubo? Da, super. Danas sam, poslao mi Paola, juče, volim te, poslao. Sakam te, ona kaže, te sakam se. Te sakam. Te sakam, tako da jevi, izvinite.